Ali za ispred Vučića pali sveće ko da nešto mnogo pobožan, a svi hoće doći s ovim izborima. Koji bre izbori ljudi? Jo, oni jedino imaju smisla. Draga Škozović, tako bi se zove, Kalajzić. To ima smisla da se 17. decembra izađe na ulicu da se pokaže da je narod protiv ovih više prevara, dokle više.